Novinari su obavešteni da je održano ukupno 11 mini-gitarijada u gradovima širom Srbije i da će u dve polufinalne večeri nastupiti 18 ili 20 neafirmisanih mladih bendova koji će se boriti za titulu pobednika ove najstarije rock manifestacije. Kvalifikacije su protekle u najboljem redu, izabrani su najbolji bendovi, a mesta gde su održane mini-gitarijade su se pokazala kao odlični partneri. Biće dosta sličnih muzičkih pravaca, ali boga mi i nekih noviteta. Imao sam prilike takođe u svim ovim gradovima da radim, nazovi, monitoring ovih mini gitarijada. Zaista su lokalne samouprave maksimalno izašle u susret i ti momci i devojke koji su dolazili, koji su nastupali na tim mini gitarijadama, su se zaista osjećali, da kažem, eto, kao revijalci. A naravno, poenta je da i ovde kada dođu, oni to već znaju, praksa je da se prema njima ponašamo kao prema revijalnom bendu. Zbog gostovanja inostranih grupa, pre svega benda The Cult, povećano je interesovanje za ovogodišnju gitarijadu iz celog regiona, pa su pozvani sugrađani koji mogu da ponude privatni smeštaj i da se jave turističkoj organizaciji. Apsolutno smo spremni za gitarijadu, sad imamo problem sa smeštajem i to bi bilo lepo da se pozovu ljudi koji imaju privatan smeštaj da se uključe. Jer mene dosta prijatelja juče zvalo i zapravo i nekih ljudi koji su nam izašli u susret sa mini gitarijadama da zapravo više nema smeštaja u Začu. Ja bih ovom prilikom pozvao sve one, kao što je Željko pomenuo, ko može da ponudi neku vrstu smeštaja, da se javi nama u turističkoj organizaciji, da nam ostavi podatke, da mi eventualno neke ljude koji budu tražili takvu vrstu smeštaja možemo da ih uputimo, neki kontakt telefon, pa ćemo ih mi upućivati na da se snađe za smeštaj. Ono što je takođe bitno je da se i ove godine posebno velika pažnja poklanja bezbednosti i mi smo danas imali sastanak na stadionu, to su bili predstavnici policijske uprave, obezbeđenja i zaista se trudimo da u ovom vremenu koje baš i nije sjajno prođe sve, mislim, po bezbednostnu priču vezano za čitav svet, za Evropu pre svega, da sve prođe bez problema. Kako su obavešteni novinari na današnjoj konferenciji, zbog očekivanog dolaska velikog broja posetilaca na ovogodišnju gitarijadu, oni koji dolaze organizovano autobusima i automobilima moći će da se parkiraju na prostoru vašarišta na Kraljevici.